Počinjemo tako što uzmemo ovako jednu veliku posudu, razmerimo 600 grama margarine ili maslaca, birajte da li će biti margarin ili maslac, zavisi da li ćete praviti posno ili mrzno. I tu ćemo dodati 400 do 450 grama šećera u prahu. I sada ćemo to malo da izmutimo sve. Veoma je bitno da su margarin i maslac sobne temperature. Odmerimo 400 ml soka od pomoranđe ili mleka. I sad sipamo malo, pa sve umutimo. Zatim treba da razmerimo 1,5 kg mlevenog keksa. Ovo 1,5 kg dodajemo pomalo i prvo ćemo mutiti, a posle ćemo sve umesiti. Dodat ću još 100 grama jer mi je keks nešto vlažniji. Sad kad ovako izmešamo sve, delimo na onoliko delova koliko kolačića želimo da dobijemo. Ja ću podeliti na 7 jednakih delova. Kada smo sve razmerili, otopili smo 100 grama bele čokolade, razmerili smo 100 grama mlevenih oraha, može da koristite i lešnike, a ako nećete orase, onda mleveni keks. I iseckala sam 150 grama žele bombona. I sad sipamo belu čokoladu, dodajemo orahe, a onda i žele bombone. I sad sve mešamo. Kada sve dobro izmešate, utisnete celu ovu masu u trouglasti kalup. Ukoliko nemate trouglasti kalup, sve možete da stavite na stretch foliju i onda da napravite od toga salamicu. I sad ovo nosimo ovako u frižider, a ostatak smesa iskoristimo za salamicu. Ko nema trouglasti kalup, evo je. Za drugi kolačić uzet ćemo drugi deo smese, pa ćemo tu dodati ekstrat truma. Dodajte po ukusu, tome ćemo dodati i 50 do 100 grama otopljene crne čokolade i jedno 50 grama mlevenog keksa. Sve ćemo promešati da vidimo koje gustine, pa ćemo onda po potrebi dodati ili malo soka ili malo keksa. Da bi dobila ovako kompaktnu smesu, morala sam da dodam i preostalih 50 grama keksa. Za ovaj drugi kolač napravila sam i jednu malu smesu od 100 grama mlevenog badema, 20 grama margarina i 50 grama otopljene bele čokolade. Stavila sam papir za pečenje i posula sam malo ovog suvog keksa da mi se ovaj rolat ne zalepi jako za papir. Sad ovako rukom razvlačim. Ajde, rukom ćemo ceo ovaj nadev ovako da stavimo po sredini. Sad kad uvijemo, ovdje malo izvaljamo da nam se zatvori. Tu gdje se nije zatvorilo, uštinemo ovako rukom. Na kraju kada napravimo ovako finu salamu, uvijemo u papir i nosimo u frižider. Za treći kolačić, treća smesa i 100 grama pečenog mlevenog lešnika. I ništa više. Mislim da mi je lakše rukom. I evo je, gotova. Smesu sam podelila na 2 dela i sada ću od svakog ovog dela napraviti kobasicu. Otprilike ovako da obe budu jednake. Malo ih ovako sada stisnemo od gore. Uzmemo zatim malu neku varijaču, možete i veću, pa ovako držkom iscrtamo jedan kanalčić. U kanal ću da sipam belu čokoladu. Isto ovo ću da ponovim i sa drugim delom. Pošto to uradimo, sve ćemo išarati sa malo crne čokolade. Nosimo u frižider da se stegne. Četvrta smesa, jedno 50 grama otopljene crne čokolade. I šta smo još trebali tu da dodamo? Mozak mi stav. Trebali smo da promešamo. Setila sam se. Jedna kašika kakao, 50 grama mlevenog keksa i 50 ml soka od pomoranđe ili mleka. Cijela masa treba da mi izgleda otprilike ovako. Nešto malo čvršće da je.
Sipnite ovako samo malo keksa i opet izmešajte. I to bi bilo to. 125 grama maslaca, margarina, ajde da se ne ponavljam 100 puta, 125 grama šećera u prahu, malo umutimo da polako. Sipnula sam 50 ml soka od pomoranđe i sad ovako istresemo 100 grama kokosa i opet mutimo. Kad izmutimo, gledamo da li je ovo mazivo ili se mrvi. Deluje sasvim ok. Ali ništa, ako vam je previše retko, dodate malo keksa ako nemate kokosa ili kokosa ako imate više. Tako, na papir za pečenje pospemo malo keksa. Malo keksa pospemo i na ovu smesu i sad je malo rukom razvučemo. Razvlačite tako da gledate da napravite neki pravougaonik, a keksom posipam da mi se ne bi zalepilo za ruke. Stavimo papir za pečenje, pa uz pomoć oklagije razvučemo. Znaš kad ja ovo izravnam na proleće? Joj, nekad tako iz prve, a nekad pola sata mogu ravnati i neće biti ravno. Otprilike tako. Isto sve ponavljamo i sa belim delom. Ispod belog dela posula sam kokos i sada ga oblikujem rukama. Uzmete ovaj isti pampir, pa stavite od gore i opet oklagijom razvaljate. Ajde dušo, kam si pošao? Ja se zanela kao da ne snimam video, kao da radim sama sa sobom. Tako malo pričam neke gluposti. Inače ja volim da pričam o mojim kolačima. Ja njima svašta ispričam. I svašta otpevam. Ali kad me niko ne sluša. Ja i sluh smo jako posvađani. A moj muž sluhista. Možete da namislite šta to znači? Pa kao? Sad ovaj beli deo prebacujemo na ovaj. Profesionalci. Ovdje je otpalo i ovdje je otpalo. Ništa nije otpalo. Malo ćemo sve ovako rukom popraviti. Sad uvijamo. Bitno nam je ovdje na početku da uvijemo da nemamo neku rupu. Uvijemo sve ovako u papir, pa i ovo odnesemo u frižider. Idemo dalje, 5. vrsta. Uzmemo jednu naranđu i operemo u rastvoru sode bikarbone, a zatim koricu narendamo. Istu tu pomoranđu presečemo, pa iscedimo sok. Sok zatim sipamo nazad u ovu činiju. Dodamo i 50 grama mlevenih oraha, a onda sve promešamo. Kako sve fino miriše. Sad ćemo ovdje dodati 50 grama mlevenog keksa. Dodajemo još 50 grama i nastavljamo da mešamo. Ako vam se desi da je jako lepljiva, dodajte još malo. Mada ne bi trebalo. Ovoj masi ćemo sada dodati 40 grama ovih pirinčanih pahuljica. Kada fino poravnamo, prelijemo sve otopljenom belom čokoladom. Na 100 grama bele čokolade stavite 2 kašike ulja i lagano otapate. Od gore možete da narendate koricu pomoranđe. Kolač nosimo da se ohladi. Krećemo da pravimo i 6. vrstu. Dodajemo 100 grama pečenog mlevenog lešnika, 100 grama mlevenih lešnih napolitanki i sad ćemo tu dodati 100 grama crne čokolade. Kako će ove biti dobre. Ferrero. Cijeloj masi ću dodati nekih 20 do 30 grama mlevenog keksa. Nemojte da napravite previše tvrdo, zato što će se stajanjem u frižideru zbog čokolade dodatno stegnuti. Ostalo je još da oblikujemo kuglice. Bože, nikad neću naučiti da pravim ove kuglice. Gle. Sad čigra. A sam smotana za ovo. Od ovih kuglica bola leđa.
I evo ga i poslednji. Kada izvrtimo ovaj poslednji, nosimo u frižider da se stegne, pa ćemo ih posle čokoladirati. Ovdje imam jednu punu kašičicu Nescafe i sada ću ja tu preliti sa 2-3 kašike vrele vode kako bi Nescafu otopila. Stavila sam i 7. smesu u ovu posudu i sada ću istresti kafu i dodat ću 50 grama otopljene crne čokolade, pa ću sve da promešam. A sad kada sam to sve promešala i fino se ovako sjedinilo, dodat ću 50 grama mlevenog keksa i sve ću nastaviti da mešam. Masa je i dalje lepljiva, mislila sam da sa 50 grama će mi biti dovoljno, ali neće. Dodala sam još 50. Kada završimo i poslednji, nosimo ih u frižider. Kada nam se ova zrna kafe ohlade, otopimo crnu čokoladu sa uljem i onda ih umačemo u tu crnu čokoladu. Otapate 100 grama crne čokolade sa 2 ili 3 kašike ulja.